Direktor elektrodistribucije Niš Darko Bulatović je prilikom obilaska radova na rekonstrukciji elektromreže kod okretnice na Bubnju rekao da se radi na polaganju kablovskih vodova između trafostanica Niš 8, gde je transformacija napona 110 na 10 i centra 1 sa transformacijom napona od 35 na 10 i da će radovi biti okončani danas. Ovom našom, da kažem, aktivnošću 10.000 građana prostora Bubanj, Bubanjska dolina, Durmitorska ulica, Petra Konjevića i ovaj prostor koji ovde vidimo dobit će pouzdanije, sigurnije snabdevanje. Mi kao distribucija ćemo obezbediti da naši gubici koji su bili zbog različitosti u transformacijama budu manji nego što su bili, a i građani koji su se do sad snabdevali ovog pomenutog prostora i iz trafostanice Centar 1, koji su u pojedinim vremenskim trenucima dostizali vrh tog opterećenja, sada će imati stabilnije to napajanje jer će ovaj deo, znači prostora, preuzeti trafostanica Niš 810 na 10, tako da ćemo uspeti da 10.000 građana snabdemo na ovaj način pouzdanim i sigurnim snabdevanjem. Ovo nije jedina trafostanica u Nišu koja se zbog dotrajalosti elektromreže zanemarivane godinama rekonstruiše i to sopstvenim ulaganjima elektrodistribucije. Građani koji redovno izmiruju svoja dugovanja moraju da znaju kako se troši njihov novac i u šta se ulaže, naglasio je Darko Bulatović i dodao da će upravo ove rekonstrukcije građanima Niša obezbediti u zimskim mesecima daleko sigurnije i pouzdanije snabdevanje električnom energijom bez učestalih kvarova i spadanja iz sistema. U slučaju bilo kakvog ispada, ovde smo sada napravili ovom rekonstrukcijom i duplo premošćavanje. Ukoliko bilo koji od ovih pravaca do ove lokacije ispadne, onda onaj stari postojeći ili ovaj novi se angažuje, tako da sa te strane imamo još sigurnije snabdevanje kako bi građani mogli da shvate šta je smisao i suština celokupne ove aktivnosti i ove rekonstrukcije koju radimo. Elektrodistribuciji ostaje još jedna deonica koja će biti završena u naredne dve nedelje, čime će biti zaokružena celokupna rekonstrukcija elektromreže u ovom delu Niša.